Kad igramo mi sa Lučanima, tu je uvek dobra igra, dosta šansi, jedna i druga ekipa hoće da igraju futbol, igraju otvoreno i mislim da će tako biti i sutra. Nadam se da ćemo uspeti da nametnemo neki naš stil i da ćemo napraviti više šansi od protivnika i bar jednu više realizovati od njih. Sutra nas očekuje ekipa Mladost iz Lučana koja je dobra ekipa, tako da imamo priliku da već sutra i teorijski obezbedimo opstanak koji nam je bio cilj kada smo ušli u play-out. Tako da sigurno obećam jednu dobru igru naše ekipe, jer mislim da u poslednjih nekoliko utakmica smo i to i pružali, da smo ušli u formu u najboljem trenutku. Ekipa Mladosti ima u svojim redovima dosta mladih igrača, a takođe i starijih. Među mlađima su Golubović i Rosić, koji je sigurno jedan od najboljih mladih golmana u zemlji, a od starijih, pod znacima navoda, to jest iskusnijih igrača, tu su Pavlović, Tumbasević, moj dobar drugar Bogdan Milošević, kome nije mesto u tom klubu i nadam se da će naći na leto inostrani angažman.